Zdravo, ovdje je Aleksandra, dobrodošli ili dobrodošli nazad u moj novi video. Danas za vas imam mini maxi haul, tako da u nastavku vas očekuje haul. Uživajte! Kao i uvek krećemo sa voćem i povrćem. Ovdje možete vidjeti šta smo uzeli od voća i povrća. Najprije smo uzeli kilogram i po krompira, zatim kilogram jabuka. Naravno, tu je naša omiljena rukola. Rukolu svakog puta uzimamo u maksiju. Gotovo u svaku salatu dodajemo. I naravno tu je ova kalabrija ili fantazija, ne mogu tačno da se setim. Dodatak ima šargarepe, iceberg salata i crveni radič koji ja prosto obožavam. Naravno, pored tih već pripremljenih salata uzeli smo i ovu jednu butaricu. Nešto im je bila lošija pa smo uzeli samo jednu. Dalje smo uzeli šampinjone i ovo uzimamo gotovo svakog puta. Ovo, da naglasim, je nedeljna kupovina, pa eto, da znate pri samom izboru namirnica. Uzeli smo i jedan kupus prolećni. Zatim smo uzeli sveže jagode koje izgledaju ok, mada neki pravi ukus jagoda dolazi tamo, po meni bar u maju. Uzeli smo i ovaj italijanski cherry paradise, baš lijepo izgleda, dosta je krupan i ovo dodajemo u obrok salate ili ovako uz doručak. Naravno tu su i naranđe, ovo jedno cijelo pakovanje uvek uzimamo, volimo sveže da jedemo. Zatim smo uzeli ovaj jedan sveži krastavac, ne znam iz kog razloga povećali su baš cijenu. I uzeli smo 1,5 kg svežih banana, logično sveže, tako da to je u suštini sve što se tiče voća i povrća. Evo ovako, što se tiče ostalih namirnica, uzeli smo 15 komada, ukoliko ne grešim jeste jaja. Zatim tuna komadi, 2 pakovanja, to su naši izvori proteina, mada vidjet ćete i piletinu posle. Naš omiljeni pizza biljni viotros kačkavalj, zatim dimljena pileća prsa Carnex, ovo baš volimo. I kulan maxi. Uzeli smo i kukuruz kokičar, ovo je naša omiljena grickalica, što prirodnije. Uzeli smo i ovu mešavinu za karbonaru, zatim salvete, kečap, zatim ovaj tamni tost, 0,5 kilograma, ima dug rok trajanja, ostane nam hleb, zatim jabukovo sirće obavezno. I ovo smo uzeli da isprobamo kefir blag i kremast, ima 5 mlečnih kultura i kefirne kulture, što je jako dobro za naš stomak. I crevnu floru, zatim biljnu pavlaku za kuvanje i uzeli smo pileći file, ovo su kao rezano je već meso, kao i ove pileće roštiljske kobasice. Nismo ovo do sad isprobali, no eto prilike da isprobamo. Eto, toliko od mene za danas i za ovaj video. Hvala puno što ste ostali do kraja videa. Vidimo se u narednom. Pozdrav!